Kada vas je poslednji put pokrenulo nešto što ste pročitali i koliko to vredi? Velike priče, najpoznatiji pisci i novinari iz regiona. Sedam velikih priča dnevno. Za cenu pola espresa čitajte svakog dana velike priče najpoznatijih autora. Pratite Pakitov put, uživajte u sportskim analizama All-Star ekipe. Izgradite bolji život uz najpoznatije psihologe i naučnike. Uživajte uz Rumenu Valjarevića, Antu i Dražu Pantrićev georeport, Prosićeve prijatelje Slavenje. Odigrajte svakog dana najbolji kviz znanja od legendarnog pobednika kviskoteki. Napokon, imate nešto za čitanje. Velike priče. Sljedeća epizoda Pakitovog puta za velike priče iz Zagreba, druga iz Zagreba, nas dovodi do jednog krajnje urbanog mesta. Dakle, Bekal. Ovo je Bekal. Možemo reći da je ovdje natpis jednostavan, ali potpuno prihvatljiv onome što nas čeka unutra. Dakle, ovo je jedan koncept potpuno drugačiji od svega. Ljudi spremaju na vatri sve. Koliko sam ja skapirao, u kuhinji nemaju struje. Znači, nema struje, samo je struje služi za one tehničke stvari, tipa da ventilacija radi. Ostalo se sve peče na vatri i to je sve što ja znam. Gore nas čeka Marko Turković, on je jedan sjajan mladi šef. On će spremati, on će nas malo i provesti kroz celu priču. Ja iskreno kažem, nemam pojma što očekujem. Znači, ovo je novina na Pakitovom putu, da nemam pojma što očekujem. Tek idemo da vidimo kako to izgleda. Čuo sam sjajne stvari. Znači, oni spremaju mesto na otvorenom vatri u sledovima. Tako da radujem se tome. Sad ćemo vidjeti šta ima. Ajmo unutra. Znači, gledajte ovo. Bekal Open Fire. Bekal ovde. Ulaz, ne biste rekli da je da je restoran. Znači, potpuni underground. Ajmo gore. Znači, pompili smo se gore i došli smo do Bekala. Ovo je Marko Turković, naš domaćin. Večeras, bolje te našli. Drago mi je što si odvojio vreme da provedeš neko malo sa nama. Ja moram da budem iskren, osim što sam načuo super stvari, nisam probao, tako da ovo će biti jedno, premijerno iskustvo. Da. Tako da se ponaše prema meni kao da veze s mozgom nemam. Dobro. Tako mi ono objašnjava, jer to jeste tako. Znači, objašnjava mi šta je kako. Sad vidim ovo, gledaj. Ja sam, znam, ono što znam, kažu Bekal se sprema na vatri. I da. To je to. I kažu Marko Turković, najbolji mladi šef, ranije osvajao nagrade i čovjek je došao i napravio nešto što se stvarno sprema na vatri. I ja dole kažem u uvodu, rekao, kuhinja nema struje osim za pripremu hrane. Da, mislim ima, no, u zadnje vrijeme smo se, pošto je sad sezona mokrih drva, smo se prebacili malo nove indukcije za ove stvari. Dobro. Tipa grijanje vode, to jer rano sad trenutno nema smisla da potrošim metar drva za skuhat paštu, ali ono. Znači, modernizovali ste se. Da, jesmo. Prije smo primorani smo bili, izgleda. Ali šta je, evo, ajde sad da krenemo iz početka. Znači, vamo, imaš, ja sam malo pre opazio, imaš ono jedan stari šporet, imaš drvenu peć, imaš tamo ugalj. Šta je ideja, šta je koncept ovoga? Pa ideja je bila da napravimo, kao da napravimo ovaj centralni dio, centralno ložište kao nekakav modularni prostor gdje možemo zapravo isprobavati te tehnike koje su manje više oko vatre. Da možemo manje više isprobavati tehnike, ono, da možemo mijenjati kako nam paše. Bili smo stavili neke male ražnjeve tu, gore smo dimili. Sad na ovom trenutnom meniju, čitava postava je sada napravljena baš za ovaj meni koji trenutno radimo. Ali pazi, ja sam sad došao i stala sam za šanku, ovo inače nije normalna postavka, da znate, ja sam došao jer hoću da gledam i da pričam sa Markom sve vreme. Normalna postavka je bila tamo da se sedi za stolovima. Restoran radi od 7 uveče. Da, i to je to. Vikendom radimo ručkove, ali preko tjedna su samo od 7 na večer. Od 7 na večer, to je okej. I onda imate, servirate večeru, sledovi su, znači nema
biranja, da, tako, imaš sledovi da, i kad kažeš, sad si krenuo da mi pričaš šta vi suštinski kombinaš kao izlazi novi meni, ideja je spremanje mesa, tako, to je meso. Pa uglavnom, da, uglavnom je mesa, mislim, radili smo ribu, ali sada trenutno novu meniju, uglavnom meso i povrće, više povrće nego mesa. Zapravo, kao za glavno smo stavili meso i volimo taj balkanski moment da dočeka taj ono mesni stijed na kraju, ali sad kuhamo i imamo dosta zanimljivog povrća s kojim se bavimo prije toga mesnoga dijela. I taj meni se isto mijenja sam, zato ga i ne printamo ga uopće, nego često ga možemo i promijeniti u jedan dan ako nečega nema ili ako nečega ima, ako nam da, nešto novo padne. Fleksibilnost je maksimalna. A odakle tebi uopšte ideja za ovo? Zašto si? Odakle si, kako si iskoračio iz tradicionalne kuhinje na ovo? Pa mislim da ono, ja sam dosta dobar dio karijere proveo u fine dining restoranima i van Hrvatske ovo. Sa restoranima sa Michelinovim zvjezdicama. I slično, i tamo smo, mislim, što se tiče samoga pristupa, bilo je restorana koji su išli na ono milion komponenti, milion tehnika, mijenjanje teksture, izvornih namirnica i to. I onda sam pročitao, prije, ne znam, nija više, 5-6 godina sam pročitao za jednoga kuhara koji je zatvorio svoj restoran sa dvije zvjezdice i otvorio manji restoran intimniji u Belgiji, u Gentu, vik se zove Kobe Dezramol. Dobro. I on mi je, ono, otišao sam kod njega stažirati jedno, 2-3 mjeseca i on mi je totalno promijenio pogled na sve. To se ono, totalno, vidim, pročitao sam da on radi 20 sjedova na vatri, ja čitam, je, radiš 20 sjedova na vatri, ono, kakve nebuloze. Onda sam otišao i probao sam tu hranu, rekao sam, okej, to je to, ne postoji ništa, ono, bolje ni čišće. Jer ta vatra je ono, zapravo kao to da mi volimo jest nešto sa vatre, da volimo taj dim, to je urođeno svima nama ono, od pamti vijeka, to od prvoga pračovjeka koji ispeka komad. Da, jer mislim, to je ono, to je onaj, što se kaže, primarni da, način spremanja hrane, instinkt, tako, da. To je nema, sve ostalo je nadograđeno. Sve nakon toga su se nadograđivala i mislim da taj čak njegov pristup, to nema previše komponenti, nema previše, sada je moj pristup, nema previše komponenti, ja pokušavam svako jelo odgoliti maksimalno na 2-3 komponente, ali da su okusi duboki. To mi je poanta. Mlađi kuhari kada kreću to daj stavi još ono dvije točkice, stavi nešto, da, stavi nešto da, i to da, ako da, nije da, u savršenom ekvilibriju je totalna kakofonija. Ako do ovoga mislim se nemamo ništa čega skrivati, ako ono, napravim dvije stvari na tanjuru, tri, ako jedna nije kako treba, zvode sve u svragor. Koncept je, ajde da ne budem pre jak, ali je šokantan za podnevlje. Jeli? Pa mislim, da, ne znam. Jesu ono, jesi, ti treba sad prilagoditi ljude, upoznati ih sa time. Pa mislim, mi kuhamo prvenstveno za sebe. Ako je nama dobro, nadamo se da će biti i gostima dobro na kraju krajeva. Uopšte, neću da pričam dalje o tome, znači apsolutno se slažem. Mislim, to nadamo se da je dobro, da, eto. Ne može biti ispravnije, to je sa toga se kreće. I šta sad? Recimo, mi smo sad došli i kao krećemo klopa i ti kažeš, to imate 5 sledova. Da. I šta su sledovi, šta spremate? Sada je u ovom meniju, radit ćemo sad prvo tatarski, mislim da je najbolje da prolazim ono kako, više se ponavlja ću se opet kada budemo servirali. Pa ću vam pričati što je što u ovom meniju, imamo tatarski s kašikoljkama, imamo gljive iz krušne peći sa dimljenim maslacem, žumanjkom i algama, imamo kelj, zapravo čimur, one mladice kelja, grillane sa kremom od kestena i inčuna, imamo nakon toga čičoku, grilanu koja je onda uvaljena holandez od dimljenog kajmaka sa rikulom i nakon toga je janjetina i nakon toga desert. Da, to je to. To. Mislim da sam zapamtija zapravo. Ajde, hoćemo krenemo od prvog? Pa može, da. Evo mislim tu imamo tatarski smo već zamiješali malo prije da se mariniram. Koristimo juneći but. Ja ne volim raditi tatarski od bifteka. Bifteka je mišić koji samo stoji, postoji, nema nekakav okus, ima onu glupu pjenastu teksturu koju ja ne volim kod sirovog mesa, ako vam se to jede, jedete pašteto. Dobro. To je puno jednostavnije, puno vam jeftinije. Zato koristimo jedan dio buta koji je malo teže očistiti od žilica, kad se očisti žilica i nasjeći ili sa melje ima po meni puno bolju teksturu. Ja ga začinjavam dosta, zapravo što manje mogu, nešto manje ono, mislim začinjenje, ali volim da se osjeti to meso. Dobro, što je okej. Okay. Znači, ne stavljam onih milion stvari koji idu klasični tatarski. Koristim u ovom, koristim meso vongole kuhane, koristim likor od vongola. Znači, u tekućinu koju vongole puste, dosta je zreducirano. To mi daje nekakav isto dosta dobar umami. Senf, sol, papar, maslinovo ulje i to je to. A reci mi, kakav si ti sa sirovinama? Šta je, imaš li tu neku svoju filozofiju, šta treba da bude? Pa po prilici da meso tražim da bude barem minimalno iz ekološke proizvodnje i bazim na welfare životinja.
jer mi je jako bitno da, pošto radimo s dosta mesa, da je ta životinja živjela koliko toliko sretan život prije što je došla do mene, ono, iz neke moje moralne, ono, neke moje moralne priče ili iz čitavoga, čitav ideje da je to obično životinja puno boljeg opusa, da se razumijemo. Jasno. Jel imaš tu, dobavljači postoje, znači uspravo što sve da održiš? Tako je. Mislim, jako pazim na to, to je ono duži put i teži put za doći do nečega što nam treba. I skuplji put. I skuplji, naravno skuplji, ali opet eto, meni je nekako lakše. I volim, ako mogu koristiti, volim koristiti starije životinje nego mlađe. Sad je sezona malih mliječnih janjaca, oni su ko mačke, sad da. Meni je toga uče žao. Ono. Uče mi je žao raditi s njima, jer bi ovdje, ne znam, na dan bi mi trebalo 20 doći, a to mi je već, ono, već mi je teško srcu kao. Da, jeste, ima to drugu neku idealno biram konotaciju. Idealno biram stariju govedinu, izbjegavam sve iz industrijskog uzgoja, mislim da tu će nema smisla ni tražiti na tanjuru. Apsolutno. A reci mi sad to, starija govedina, ok, imaš tu moralnu komponentu, ima i onoga da je kao sad starije govedine, stare krave, kao oni baskici, ono kao da, ide da. Se na staro, jel tu ima neke logike? Pa meni ima, mislim, nakon životinja imala, mislim, čas čisto od nekakve ono, praktične strane, životinja koja je imala duži sretni život ima bolju raspodjelu intermuskularne masnoće. To je ono, to vidite u čugiću govedine, odnosno svako ovaka vijehi, i to je ono na kraju okus. S time da to nisu ni pretežno životinje koje su uzgajane isključivo za mesa, tipa Wagyu. Da, tartar završavam sa mrvicu hrena uvijek na sirovo mjesto, stavljam malo hrena, volim ga staviti na sirovu ribu i domaći dimljeni sir. Koji je sir? Kravlji. Dobro, pola krava, pola koza. U ovom slučaju nije ni predimljen i to je jedna bitna stvar koju smo naučili ovih zadnjih godinu dana je kako dozirati dim u meniju. Jer nekoga pustimo nekoga ko nije, ono, nije pretežito kuhao na vatri, na dimu, on napravi dva sjeda koja su totalno zadimljena i onda nakon toga je ko ono, ne znam, da idete na tasting whisky i probate nešto ono zadimljeno, nakon toga više sve voda, nema uopće smisla. Poremeti ceo koncept. I vi ovdje funkcionišete, spremate, iznosite, da. Onako malo je ležernije sve. Ma ležerno je skroz, nema, po meni su ovaj... No, probao sam da budem politički korektan, sam malo je ležernije, ali si me sasekao. Da. Skroz je ležerno, mi ne bježimo od toga. Mislim, ko traži neki vrhunski servis i to na totalno na krivom mjestu, jer smo na kraju kuhari, nismo ponadali. Nekad uzmemo nekoga za ispomoć, ovako kad smo ono prepuni, ali ono, poanta priče je da, ovaj, da mi koji radimo iznosimo tu hranu na kraju krajeva. Hoće to ajvar ići na... Da, ovo je ajvar od pečene fermentirane paprike koje smo radili ovo ljeto. Spremate vaš... Pa nešto kao ajvar, mislim, naš tišnji ima komponente. Ima komponente ajvara, vidim da nije struktura ajvara. Da. Ovo je, radimo kao fermentiranu ovu pečenu papriku i nakon toga u to kao u majonezu. Emulsificiramo ulje od druge pečene paprike, od onih čilija pečenih, pa ima malo ljutine zapravo. Dobro. Ali kao neka naša kućna verzija. I on mi tamo zapečen? Da. Malo ga zapečemo, uvijek mu fali teksture kod ovoga. Ja ću probam prvo bez ičega, jer mu to zanima. Zanimljivo je kombinacija sa sirom ovim. Da. Ljutinu nemoj tražiti u mesu jer nema ljutina sa strane u ajvaru. To ću sada da ga namestim. Moram prvo da vidim kakav je ajvar. Da vidim koja je ljutina ajvara. Neću se pretjerujem. Ma nije ono, mislim nažalost, nije ni nažalost, ali ono, hrvatski gosti nisu navikli na preljute stvari, tako da se moramo jako kontrolirati oko toga. Da, Ja bi to osobno puno ljuče, ali ovaj... Ovaj ajvar mi je taman, meni taman. Super. Nisam očekio ikao da ćemo početi sa tatarom. Mislio sam da ćemo, pošto je to na vatri, a nismo na vatri. Potpuno mi je drugačiji. Na prvu pogled, na prvi, uzmem ga, zanimljiv je zbog sira. Ali ono, kao neutralno je, rekao si, nema previše začina. Sir mu da neki šmek i to bude top. Onda menjam situaciju sa ajvarom. Menjam se drastično situacija sa ajvarom i ovaj, sa hlebom. Jer je i hleb nadimljen malo i onda mu se daje, bar meni, znači moj subjektivan osjećaj,
Onda mu se kompletiraju ukusi i onda dobiješ i pikantnost, dobiješ i prodimljenost, dobiješ i dobije meso, potpuno drugu dimenziju, tako da ovo je sjajno. Ajde, drago mi je. Mislim, ideja je tatarskoga, barem meni, koji svoga, ono, svakog mu kuhanja, ideja da zapravo to što kuhamo dolazi do izražaja. Ako napravimo tatarski sa 1,5 milijuna komponenti unutra, to je nešto, to je, nema veze s mesom na kraju krajeva. Ne, i na što volim? Volim ovu, volim ležernost. Da, da. Volim ležernost, znači sviđa mi se ovo. Sviđa mi se što je tato na tanjiru, što, da, nema, što, to je... što nije pravljen u kalupu, što nije... Ništa ne. To je, poza mene su kalupi mrtvi, volimo te neke prirodne forme, ono, i pusti stvar da bude stvar. To ukalupljavanje, to je ono, ne znam. Pa sad je, upotpunjuje se ovo što si rekao, da kuvaš za sebe. Da li se tebi sviđa? Što? Moja hrana? Pa ne, kažem, ti kuvaš ovo što kuvaš, da, li, pa, da je generalno... osnovo da li se tebi sviđa, znači nije, pa, ne ideš na... Opa. Da, mislim, da mi se ne sviđa, ne bi to servirano. Na kraju krajeva to je ovo učin kuhare koji rade za mene da prvo kuhamo za sebe. Ako ti nisi sretan s nečim, nećemo to raditi, nema to smisla jednostavno. Okay. Po meni ono, mislim da imam dovoljno iskustva da mogu procijeniti sa strane, sa druge strane, sa strane gosta je li nešto dobro ili nije. Onda ako je meni dobro, računam da će biti onaj. Mislim, u mladosti mi to stavljao neke malo ekstremnije situacije, neke ono ekstremnije kombinacije, sad se valjda ono s godinama se to nekako. S godinama, ti si ja 30 neko... godina, to je za kuhara već ono. Izvini, molim te. To za kuhara je već to. Ma to. Već dosta. Ovo je top. Hvala, hvala. Ovo je top. Uvod odličan baš. Kad neočekivan. Drago, ali... to mi služi zapravo da mogu nekomu dati, da mogu nekomu dati, sad mogu dati 3-4 povrtna slijede da mi se niko ne buni da nema mesa. Da, namireni su, jeli? Da, da. Nemo šta? Ja. You can put it on this. Znači, imamo sir. Imamo sir, imamo rem. I ren, sad kreće da mi se osjeća ren. Znači, nisam ga, nije mi na prvu ren bio dominantan. E, sad krećem polako da osjećam ren u kombinaciji sa sirom i u kombinaciji sa ivarom. I onda sad dobiješ tatarski koji je drugačiji od onih na koje su ljudi inače navikli. Pa mislim, balans je ono, krajni cilj svakoga kreativnog jela, barem ja mislim. Da sve skupa ima, ono, da sve skupa ima kao smisla. Ako se jede odvojeno komponentu za komponentu, to ona mogu servirati odvojeno komponentama, pa si probajte, ali ovaj, kad je okej. Okay. Ovo ajvar ti je brutalan. E, hvala lijepa. On ti baš brutalan. Hvala, hvala. Eto, šteta, pa imam još samo dvije tegle. Nema veze. Zbog toga neće biti jedan. Samo za do godine. Pa bit će nešto drugo, ono. Imamo već sad nakon godinu dana, pošto isto kao i tvrtko, ono, radimo neke ove... Radimo dosta fermentacija, radimo dosta toga, ono, dosta idemo tim putem neke ono, čuvanja stvari kad su sezoni, tako da uvijek ono, možemo otvoriti naći nešto zanimljivo. Da. Ono, iznenadim sam sebe, zaboravim što imam, ono se iznenadim, uopće nije loše kao od prošle godine. Šta si nam tu, šta je to tu? Ovo su bukovače koje prvo pečemo u dimljenom maslacu. Dobro. U krušnoj peći onda ih završimo na grilu da pokupe malo boje. To smo skužili da mi se super bukovača kao gljiva ono, zna imat, zna se kako se suši, zna imat u nekakvu vlaknastu dosadnu strukturu, a kad ih pečemo ovakvu maslacu zapravo se napiju mrvicu tog dimljenog maslaca. Dobro, a gdje ih pečeš, šta je, kako ih? U krušnoj peći. Peći. U krušnoj peći na naglu, znači dosta maslaca i baš na naglu, samo da malo uhvate, da zapravo da se termička brada ona na naglu. Gljiva voli po meni baš ono jako visoku temperaturu, tipa pizza peć je idealna za takvu stvar, samo treba paziti da maslac ne izgori u tom trenutku. I onda ih stavljamo na grill tako da pokupi još malo dima, a da se ne isuše. Did you're taking care of the egg, though. Lovely. Thank you, chef. Znači, bukovač je minimalno isto začinjene, sol, papar, maslinovo ulje, mrvicu peršina. Thank you. Ovo je dimljeno ulje. Oui. Dimljeno ulje, ovo je žumanjak. Dimljeno ulje prilično zagrijemo, onda samo spustimo žumanjak da se malo ugrije unutra, ništa pretjerano. Znači, i ovo je vinigret od ovoga dimljenog ulja i octa od algi kojega radimo tu sami. Čekaj, znači žumanjce stoji u ulju? Da, ali samo ulje prilično vruće, onda ga samo spustimo ulje da se malo ugrije. Da izbjegnemo zapravo da je sirovo, da je hladno. Nije ga ideja ni previše skuhat, samo da ono.
promijeni mrvice, da nema onu slinavu teksturu. I ovo je vinigret od ovog dimljenog ulja i octa od alge kojega radimo tu sami. Nešto na foru onih japanskih ostova za suši, samo s puno više algi. Jer ovaj maslac treba kontrirati s nekom kiselinom. I'll tell you in a minute. Can you pass me the flor de sel? Yes. It should be... It's okay. Paprike se tamo neke dime. No, it's cool. Yeah, I'll need it later on. Thank you, chef. Samo sekundu. Mrvica flor de sela. I ovo je samo tostirana nori alga. Kako da mu pristupim? Hrabro. Hrabro je bez straha. Kako, da. Ja bi osobno razbija žumanjak i onda, dobro. I onda promiješa sve skupa sa gljivama. Algu. Šta je? Pa njim uzeti odokračno. Ovo je dobro. Pazi, ja na to smo ciljali. Pazi, ja volim pečuke mnogo, tako da ja sam da. Negde malo i pristrasan. Volim, mada, bukovače nisu neke kod kojih se obično pravi... Da. Oni, ono što si malo pre rekao, znači nisu one do kraja dobre. Međutim, ovde su ovaj, spremljene odlično. I druga stvar, žumance mu daje drugu dimenziju. Da. Žumance mi ga potpuno oplemeni mi pečurku. Alge, da kombinujem s ovim. Da, zato su tu. One mu daju malo morske note i bace ga na more. To je ona dobra stara kombinacija umamija, na još umamija, na umami. Da. Čekaj, ti si negde sa mora, ali tako? Da, ja sam Korčulan, iz Korčule. Šta je tradicionalno što donosiš? Tradicionalno? Da, jel ima? Šta? Pa, realno, mislim da se tu jako, jako malo tradicionalnoga zapravo prelama. Kroz ove menije, ali ono, kad pogledam, gotovo ništa. Gotovo ništa. Vajda ljubav prema janjetini, to je ljubav prema... Dole se dosta se gradelava, mi volimo ovaj... Mislim, kao i čitav Balkan, volimo ovaj... Volimo rad na grilu, na gradelama, tako da valjda taj dio. Ali sad da se tiče nekoga jela koje je tradicionalno... Da, janjetini, ljubav prema janjetini, to si je zadržao da će biti posle malo janjetine. Da. Ali ovaj, sad vidim... kao i na onom, na prvom... Sve zajedno ima jako velikog smisla. Znači, ako uzmem prvu pečurku i kao okenji pečurka sa žumancem, dobije mi drugačnu, drugu dimenziju. E, onda sa algom se upotpuni. To je to? Da, potpuni se skroz. Znači, dobijem drugi level i ovo mi je top. Super, hvala. Zanimljivo je. Znaš kako, nije svakidašnje, je? Da. Ideja da izgleda jako jednostavno, da zapravo nije. To je neka filozofija. Sve to izgleda jako jednostavno. Kad vidiš Teta Njuren, mi ne radimo neke prezentacije. Meni to osobno ide na živce. Pogotovo zadnje vrijeme. Skroz tako da sad radimo dosta čisto. Poanta je da to dođe za stol toplo, da dođe na temperature na koje treba doći. Po mogućnosti da me niko ne pita kako će nešto jest, da je sve prilično jasno kad ono dođe do gosta. A i to je da otpušta atmosfera, mislim. To je na kraju ono, produkt toga, ja mislim. Čekaj, koliko vas ima ovde? Radi nas troje, plus pozovemo nekoga ako su gužve, kao što su ove dane, pozovemo još nekoga u pomoć, ovako samo za večerni servis. Što se tiče kuhinje, tu je nas troje i to je to. To je to, vaš sadašnja postavka, to je to. I gurate sve? Guramo, evo, još smo živi, još smo tu. Ima nešto tim malim timovima, ono. Ovo je jako zanimljivo. Jako zanimljivo. Znači, ne mogu da ga... Need to open it up. Sad što sam rekao Marku, ne mogu da ga definišem na prvu, ali kreću da se ukusi razvijaju kada se potpuni sa algom i šobancima ove pečurke. Yes, burning like shit.
I onda idu ukusi. I'll take care. Idu kombinu. Nisam voljen sad. Bogato je. Uopšte nije... Evo sad kad radim se kao da nije jednostavno. Nisu jednostavni ukusi. Iako bi delovali na prvu da je nešto prosto. Imamo se vatara s planstava. Sad mi smo došli, hajde da kažeš, u zlo doba. Jer ljudi se zagrevaju, rade pripremu i se su mi upali tu kao neki indijanci da odradimo, hvala Bogu, pa je čovjek ljubazan da nas ono, da krenemo. Tako da imajte na umu da radimo sve dok ljudi radi i pripremaju, mi ovo degustiramo, tako da je ovo sad jedan poseban bonus za sve. Ovo ti je top. Hvala lijepo. Kad bi ti znao šta sam ja sve danas pojao, kada bi ti samo znao šta sam ja sve danas pojao, koliko sam ja danas pojao stvari, i da ja dalje jedem, to je to. To je dobro. Vas napijem samo zato što ne pojedem. Onda sam plan. Ali i dalje stajem, i dalje ne stajem. Znači, to je super. Da, da. Čekaj, šta kažeš? Znači, sad je sezona mokrih drva. Sad je sezona mokrih drva, ulaziš u probleme o kakvima možda... U probleme koje ne bi treba. U probleme koje se ne bi treba baviti. Ništa, idemo dalje. Idemo na treći sled. Bio sam skeptičan prema algi. Bukvalno sam mi rekao ono kao, aha. Međutim, ona ga i začini, čoveče. Pa, ono, mislim, nema. Sve na tanjuru po mene bi trebalo imati nekoga smisla. Inače, samo prepreka. To je kontraproduktivno na kraju. Sad ćemo na jedno jelo koje, nažalost, mi čak nije ni nažalost, ali ne mogu ni skinuti s menija. Jer mi se svaki put gosti pobune. Ali to je... A prati me već od ovog prošlog restorana. Ali dobro, to je dobar znak, to je okej, što znači znak da ne... Pa to, mislim, meni je drago da je dobro, ali opet ono, ne znam. Radili smo i druge stvari koje su dobre kao... Kao dosadno, jeli? A nije čak ni dosadno, jer mijenjamo komponente, sad ćemo pokazat. Thank you, Rish. Mijenjamo... Baza je ova krema od kestena i inčuna, soljenih. Dobro. To je baza i onda sam skužio sam u jednom trenutku da super radi sa... Super radi sa ovim kupusnjačama. Dobro. Znači keljom, kupusom i ostatkom te porodice, čak i s brokulom. Pa onda mijenjamo tu komponentu toga zelenila. Znači, kesten inčuni i tamo zelenilo. Sad će u ovom trenutku će biti čimule kelja pupčara, znači ovi izdanci kelja pupčara. Thank you, šef. Grilano, samo blago posoljeno maslino ulje, znači opet idemo na taj nekakav purizam. To, ovo je sir iz mišine. Odnosno mišni sir koji se proizvodi u Hercegovini, u Dalmatinskom zaleđu isto. Ovčji je i čuva se u mijehu od ovce. To je neki stari? To je, mislite, tehnika je stara, ali starija sir... od Rimljana na ovim područjima, čak za ne falit. Da, ali sir je, ne vidim u dole strukturu. Da, da, sir je, ovo je mlada verzija toga sira, on se tako može čuvat godinama, ali onda baš otiđe, bude baš jako puna amonijaka. A ova verzija je, verzija je mlada pa je malo blaža. Mislim, dalje ima ta nekakav kik koji tu tražimo. To jedno se samo promiješajte. Ovo mnogo dobro miriše. To ti je ideja, znaš ono kad ti dadu u pečenjerama, ti dadu salatu komponentama, pa se začiniš, da. To ti je isto tako. Samo ovdje ne možeš ništa falit zapravo, sve isto. Sve će biti dobro. I think I can start cooking shrooms on this side. I can start with shrooms on this side. Šta kažeš, možeš da započneš, šta ti to, da spremaš ovdje, šta mu kažeš? Ne, ma moram da pripremu dalje ovi. Pripremu dalje nastavljat, pa mislim da mi ovo spremno mi peć sad lagano za gljive peć. Moram miris da pohvalim, znači miris je sjajan. E, hvala. A ne znam šta mu, zašto ovoliko lepo miriše? Zašto? Zašto ovoliko lepo miriše? Prvo, to su jako dobre ove čimuli iz ekološkog uzgoja, a nakon toga znamo ih obradit, to je ono... Grilano zelenilo. To je to jedno što me prati, znači tu samo mijenjamo tu zelen gore što ide. Sad kako se mijenja... Brate moj, ovo je savršeno. Hvala.
Ovo je savršeno. Ovo je savršeno. Prvo, grilovano je. I onda osjećaš da je grilovano. Ima miris fenomenalan. Sir je sjajan. I onda na kraju, ovo od inčuna i kestena, ovaj namaz, je kremas, ali pun. Pun mi je neke kremoće. Ovaj kesten i inčuni. Da. Puno mi je neke kremoće. Znači, to mi je ono... I ovo je brutalno dobro. Ima šta još? Nemam ukusa. Nemam ukusa. Utisak da je zeleniš. Znači, puno je jelo. Nemam utisak. Znači, ono kao, jedeš kao nešto zeleno, mi trebalo bi da bude lagano, međutim puno je jelo. Puno je jelo, znači nema šta. Mislim, Čimu, ne imaju dosta snage, sad su u Zenitu. Sve te kupusnjače imaju... Je. Sve te kupusnjače ima jedan mehanizam u sebi koji ih zapravo tjera da rade šećer. Ovo je bomba. Da rade šećer sad kada se ne zamrznu. A sad je dosta mraza na večer, tako da ima neku odleženu slatkoću uz tu gorčinu i to se balansira samo sebi, što na kraju postane sve kompleksnije i kompleksije. Ako ću da jest, zeleno toga tipa sad vanje vrijeme. Ovo je, brate, mili bomba. Hvala. Da si mi rekao da ću... Vidi, da... Očekivao sam bit će meso. Da, znači, da. I sad ono kad si rekao bit će meso, pa neće biti, pa će biti. Da, da. Bilo je kao, ok. Međutim, ovo je bomba. Ovo je perfekcija. Realno, bilo bi malo dosadno da je samo meso. To je leskovački voz onda. Da. Ako ćemo tako. Istina. Da. Mislim, može se tako kuhati, ali meni je trenutno ovako zanimljivije, nemam pojma. Šta mu dao ovo slonoće, su inčuni? A, inčuni, da. Inčuni se isto puni u mami. Ja ih volim jako koristiti ko začin, zapravo. Da. Sam inčun nešto ne volim previše ovako, ono, jezga s kapunom, to me otjera od kuće. Samo kada staviš je prejak, onda ne možeš da ga jedeš. Realno da, nije... Ovako, ali ko začin, on dosta puno u mami, nije samo slanoća, nego ima tu nekih ono okolnih, zapravo, momenta koji su super. Dragi moji, prvo šokantno iskustvo, znači da mi je neko pričao da ću ovime... Mislim, okej, nije da ja se ne jedem nešto što nije meso, znači jedem. Ali da mi je neko pričao da ću se ovime veliko oduševiti, ne bih verovao, zato što je ovo opet neki potpuno stran ukus, ali je bogat. Sve vreme nije meso, ali ga žvaćaš i imaš utisak kao da je neko konkretno jelo, da nije neka, nije, to jest jeste konkretno jelo, znači nije nešto lagano. Slano je, taman inčuni ga sole, kako kaže Marko, koristi ga kao začin, a neka ogledali sastojak. I ovdje se to vidim, znači ta manga zasoli i u kubinaciji sa kestanom. Perfektno. Genijalno. Ovo je genijalno, evo. Čekaj, jesi ovo rekao da stoji stalno? Da. A pa da, razumem. To mi je prokletstvo jer ljudi mi se pobune. A i u gradu me znaju kao, je li to onaj lik s kupusom? Kao ono, više radim druge stvari, samo kupus. Dakle, evo ja sam sad jedan... Friend me upoznava s nekim, govori, tamo ti si taj lik s kupusom, ako je super. Taj sam. Znači, evo ja sam sad još jedan koji će da kaže da si ti taj lik s kupusom. Znači, bio sam kao čovjeka s kupusom i jeo sam u kupus. I pazi, potpuno razumijem zašto ljudi kažu da ga ne izbacuješ. Znači, ne mogu da kažem. I razumijem i tebe šta ti hoćeš da kažeš, da ima i drugih stvari koje su dobre. Ali, ovaj kupus... Ti doktorirao. Hvala lijepo. Jel sad tamo bukovače spremaš, jel? Da, sad će pečeni za servis. Sad ćemo ih ovako prije servisa ih zapečen. Napravim onda ih prije servisa, samo zapravo u servisu ih onda samo flešamo da dobiješ tu boju na kraju. Jer im treba malo vremena. A i peć je radi ovih drva kakva je, nije baš ni najvruća sad. Je, ono što ste prije vidjeli, Riš to radi na vatri. Holandez umak, ali umjesto maslaca koristimo dimljeni kajmak. Mislim, dobro. Koristimo dio maslaca da se to može stabilizirati, koristimo dimljeni kajmak. I ovo je čičoka, koja je prvo marinirana, zapravo u vruće, nije konfitirana, nego samo grijemo vruće u maslinovo ulje, dosta ga začinimo sa ružmarinom, češnjakom,
kaduljom i nakon toga samo pustimo da zavre i ostavimo preko noći da se čičoka malo marinira. Da se malo marinira, da se malo i ugrije. Jer ona jako smo nezahvalna situacija jer nam dobavljači miješaju dvije, tri vrste čičoke, onda ih ne možemo u isto vrijeme nikako ispeći. Da je stavi na grilj, u isto vrijeme jedna će biti gotova, druga neće, a čičoka je jako nezahvalna ako nije termički obrađena. Pogotovo ako starija, jako je teška na probavu. Pa smo tomu doskočili, ovako je pokupi dosta dobar okus od... Dosta dobar okus od tog maslinovog ulja. Na ovo jelo sam posebno ponosan jer ima jako malo komponenti, to je ono što smo pričali prije. Da, znači to ti je... Ovo jelo od dvije komponente i malo rikule zapravo. Jer imamo doslovno samo tu rikulu. Rikulu, čičoku i holandez. Nije kad sam ušao, prvo sam pomislio, nisam kad sam malo prošao pored njih, pomislio sam da su krompirići. Ja rekao, gledaj mali krompirići uz pečenje. Mislim da trenutno da uče nemamo niti jedan ugljikohidrat na meniju. Što nije ni dobro ni loše, ali... Nećemo ga uopšte klasifikovati. Can I get the kaimak? Ovo mi je... Ova rečenica mi je bila najbolja. Znači, čovjek je upravo izgovorio can I get the kaimak. Sa sve članom. Znači, nije bilo can I get kaimak, nego lepo. Can I get the kaimak. We have different kaimaks. Pa drugačije razne kaimake imamo, pa ovaj baš za ovo jelo. Can I get the kaimak? You can leave it in the pot, Rich, it's cool. Okay. Please give me the kaimak. Ovo je kaimak koji je malo dimljen, možete vidjeti da ima malo boje. Od njega radimo holandez. Samo par komadića jer ima dosta lijepu kiselinu. To. Izvoli. Znači čičoka. Dimljani, do kaimak. Dimljani kaimak i rikula. Sada ću da ga razrušim. Prvo i ovdje imamo znači, jednostavnost. Čičoka holandez. Ovo je top. Čičoka je to. Znači ona mi je... Dobra čičoka. Znaš kako, mogu da ponovim sada, recimo, da vidim paralelu sa ovime i sa kupusom tvojim. Da. Znači, vidi se pečat, kako bi mogu da kažem. Znači, imam ono osjećaj te, da kažem, prodimljenosti, koja mi je super. Onda mi je holandez bomba, a čičoka mi je perfektna. Da. Hvala lijepa. Ovo je jako zanimljivo. Što volim kada jedem neka jela koje ne jedem stalno, a oduševaju me. To je poanta. Mislim, to su neke svakodnevne, koliko toliko. Dobro, čičoka manje više, ako nema neku kući dijabetičara, baš ne rade čičoku generalno. Kajmak je svakodnevan. Holandez manje više, ali ona ideja od toga napraviti nešto. Mislim, mi kuhamo mikrosezonski, nema u nas kusije jetre, nema rakovice, sjevernog mora, to je sve dosadno. No, kuhamo tu što je oko Zagreba, što je u Hrvatskoj. Samo da je jako dobro, to je ono poanta. Kajmak se osjeti. On njega ima malo i on je jači. Da, on je u holandezu. Holandez radimo baš sa, emulsificiramo kajmak dimljeni. Dimljeni kajmak u žumanjak i onda gore samo malo da dobijemo hint baš toga jako zadimljenoga. Stavimo na par mjesta samo da imaš kao nekakav kik. Ali on se osjeti samo malo. Da. On nije ni poanta da sad ono, da oduzme snagu od čičoke. Postaće mi mera. Znači, postaće mi mera izražavanja ono kao da jedem nešto što nesakidašnje stvari koje neko kreira na način
kao što je ovo. Znači nešto nesvakidašnje, a onda kad ti ga probaš, ne znaš što očekuješ, ne probaš i duše si kao. Kažeš ono, uje, wow, ovo može. I ovo mi, ovo mi menja sve. Menja mi ovo neko konkretno koje jelo koje sam tipa, ono, teo da pojedem šniksu, neko meso, nešto, ovo je top. Gore vidim neki demigla, šta je to? Ovo je za sljedeće jelo koje radimo, ovo je... Uf, mislim da je najbolje da ti ovo probam, da, ali pojedi to probat, ću ti dat probat ovo. Dobro, sam krenuo ovako raditi jer iz navike. Ne, dobro. Uglavnom, ovo je janjetina koja je prvo poširana u siruci. To na tekućina što ostane od proizvodnje sira. S dosta povrća i onda to sve skupa iskuhavamo sa nekih 10 litara na nešto ovako, da se to karamelizira. Ovo je zapravo neki janjići karamel. Ja ne znam kako bi to drugačije nazvao, cirutke. Znači imamo jagnjeću karamelu. Pa da, ne znam, mislim to je stvar koju smo mi izumili ovdje. Ja sam se, znao sam da, mislim da su Srbi čak radi, nekim dijelovima Italije i u Crnoj Gori se janje zna, janje se zna kuhat u mlijeku, kad bude malo veće. Da, znate da, za tarec, da. A šta si dole, dole su komadi janjetine, šta si uradio? Ovo je janjetina koja je znači, poširana, znači 7 sati je držimo neki 90 stupnjeva, otprilike, zapravo manje. Znači, ispod vrijenja, ne koristimo ni termometar u kuhinji, tako da nemam pojma realno kolika je temperatura, ali držimo je jako dugo ispod vrijenja, ko nekakav brej izlagani, ali u toj siruci. S dosta povrća, znači onda skinemo s kosti, skinemo iz kosti i premažemo. Nakon što izreduciramo tu sirutku s nekih 10 litara, to dođe na ovu boju. Nakon što izreduciramo, onda premažemo i zapečemo samo. I zapečemo još malo krušnoj peći da se ovo polijepi. I mrvicu posolimo i to je to. Mogu ja krenuti s ovim? Može, može. Cool. I to ide sa tamo, tako? Je. Yeah. Da će mi inače ovo radim u krušnoj peći, ali sad pošto mi je krušna peć zauzeta, nismo u servisu, ćemo napraviti to sa ovim. Can put it here. Thank you. Napravit ćemo s ovim samo. Ovo je kao neki primitivni brenner ili nešto. To je preteča svih brennera. Da. Pra brenner. Ovo je... Mislim, ovo traje. Da, imamo pra brenner ovdje. Ali kad krene dobijemo taj efekt koji trebamo dobiti, tako da... Cenim da si ovo već radio. Da, si... da se zna stać. To je najbitnije. Cenim da se već desilo da je puna kruša već i da si ga tu završao. Inače samo koristio za ribu, za ono, za... Nisam na ovom, mislim, na ovom jelu smo isto radili, skužili smo da možemo, ali koristili smo za neke druge stvari. Jer je super stvar zapravo ko, ono, prilično je vruće, zapravo je ko salamander, nešto na tu foru. Top. No, ma hvati čega. Samo treba da počne. Inače, to ukrušno radimo ono 2 minute, sad kakva je situacija s ljivama. Ali mi je drago da ste došli sad, jer da ste došli u servisu, ne da ne bi mogla pričati, nego ono, letimo ne, svi okolo, to je baš... Ne, to je. Ovo već hvata lagano, lijepi se. Zapravo ona je već termička obrađena, sad je dogrijavamo i radimo ovaj, radimo to da se karamel polijepi. Da evo ti možeš probati, slobodno imaš, daš ti ovako u žlicu jednu. Jer je dosta jako, ali jedna od boljih stvari koje se napravio. Ikad. Uvale jako. Janjići karamel. Ovo, sad ja čekam da vidim kako izgleda kad se rastopi dole. Ja bi toga bombone radio. Večer, ali... Tamo su šargarepe, kakve, što jesi? Šargarepa, odnosno mrkva je lagano grillana. Tu koristimo jednu tehniku koju smo isto tu zapravo izmislili. Radimo na jako malo žara, na jako visokoj. Pečemo jedno 3-4 sata. Tako da samo izvan dobije malo ono, da ta kora zapravo dobije i onda završavamo u janjičnoj masti. A možete vidjeti po boji ove masti da je žuta skroz, jer je koristimo stalno. I onda ona pušta, mrkva zapravo pušta ovi boju u tu masnoću. I onda samo prije servisa završimo u toj masnoći. A ovi ko stavimo jedan sloj mrkve da ostane malo duže u toj masnoći, znači to je već ono ove 3-4 dana grijano u tome, vidit ćete da su ove ono, totalno imaju drugačiju teksturu od ovih većih koje su zapravo samo grilane, ugrijane. I
Šta raduje na ovo jelo? Znači, mrkva, ovo je špinat sa iste farme. Da da malo živosti jelu i malo kiseline. Tu koristimo ocat od meda. Od istoga proizvođača, pa smo onda... Znači, ovo je mrkva. Uj, I'll take it. Putting on bread. No, I'm done. Take, give it to me. Eh, super. Ovo su najbolji komadići. Jagnjetina, u karameli od jagnjetina. Ne znam, karamel od janjetina, ali ima, nešto je. Karamel od cirutke janjetine, nešto kao... Ne, se sviđa ovo, karamel od janjetine, to je to. Ne znam što je, mislim, to je stvar koju smo mi tu izmislili, tako da nema neki točan kuharski naziv, ali... Dobre. Znači, ovo je ozbiljna stvar. Ovo je sad ozbiljna jačina. Da, da, glavno jelo. Znači, intenzivnost ovoga je nestvarna. Prvo, zvaćemo ga karamel od jagnjetine, koji je malo zapalo za zub. Zvaćemo ga karamel od jagnjetine, je jaka, ono, dominira, intenzivna je, top. E sad, ovo jagnjence, tretinica, raspala se i onda imate sočnost koja je vanvremenska, ali je pitanje strukture ove karamele koje je ono... Da, da. To je jako puno zapravo te sirutke u jako malo na kraju volumena. I lepo si rekao ovaj deo, kada ga uhvatiš da je uhvatila karamela, on je najbolji. Čekaj, uzem malo šarolepe. Bacio sam se na jagnjetinu kao da ovo ne postoji. A dugo ti malo i nje. Moram da se vratim na smislenost jela. Znači, sva jela sam probao prvo samo o sebe, a sva jela su faktički imali neke dodatke sa strane. Ono, prvo je bilo tatar pa onaj ajvar, hleb i posle toga smo imali čičoke i ono pre nego što sam pomešao sa prethodni kupus sa kremom od lešnika i inćuna. Znači, sve ima neke dodatke, ne previše, ali ih ima. I onda kada probate, i sve sam probao iz početka. Znači, probam jedno i bude mi kao, ovo je top. Ali se vidi da je promišljeno, zato što se iskombinuje tek kada se pomeša sa šargarepom. Tako da, sve zajedno, to čini perfekciju. To je ovo. To je umami, koristi ga često. Dolazimo do toga da je umami. Pričam, ponavljam se, već sam rekao 100 puta, znači sve ti ima ukus. I ne ukus, nego ima ti razlog. Vidi, recimo, mnogo je bolje kad se iskombinuje još kad se doda i ova šargareta. Da, da. Ona ga sad malo vrati, ovo udari jako, a onda ga ovo malo vrati i normalizuje ga. Da, da. To je bitno. Jer je ovo samo po sebi jako intenzivno. Da, da. I ono, upropastio bi se da jedeš samo to. Ma naravno. A ovoga baš... Mislim da ja znam svakoga jela ikad, ono, barem u mojej filozofiji, da je sve balansirano. Mislim, čak i postoje jela koje radim, koja nisu izbalansirana, sad nema ništa, znaš, imaš nešto istinu, ekstremno melova, nešto ekstremno jako. I onda se naš na kraju, ti se to spoji nekako, ono, imaš kontrast, kako nekakav. Jel normalno da je pojedemo volko? A, nije normalno, evo kaže čovjek. Znači desert. Nakon janjetine koja je dosta bila intenzivna, treba na nešto malo blaže. A i već ste sad pojeli nekih 5 slijedova dok smo došli do ovoga. Tako da po meni treba nešto dosta blago. I sada idemo s nečim čokoladnim, s nečim teži od ovoga što radimo, bilo bi preteško. A meni kao ideja da se od stola, kad se završi sa večerom, izađe okej, okay, da ne moraš ispavati. Da može. 2 dana i 2 noći. Tako da tu se radi o... Radi se zapravo o custardu od matičnjaka. To je jedna biljka od koje se radi čaj. Dobro, matičnjak, ok. To je nešto, barem po meni, što je najsličnije ovim istočnjačkim čajevima. Čajevcu, a raste kod nas. I onda to infuziramo u desert prije nego što ga zapravo spojimo sa jajima. U tu kremu.
Ovo je karamel od meda. Znači na jako visoku temperaturu da uvedemo med i onda spojimo smrvicu maslaca. Ovo su kokice od prosa. Dobro. Već mi je sad dovoljno neobično. Znači... kokice od prosa, ovo je pčeljina pelud. I završavamo sa mrvicu propolisa. Koji da neku gorčinu koja balansira taj slador. Pakito, već kašika tu je. Ovo će biti jedan od čudnijih dezerta koji sam jeo. Gledajmo preseka, gledajmo šta sve tu ima. Šta si meni sve stavio ovdje? Ovo je potpuno nenormalno. Matičnjak je kao u tom custardu. Dobro. Onda gore imamo pčeljinju pelud, to su ovim male narančasti komadići, kokice od prosa i propolis. Ulazi u kategoriju najčudnijih dezera kada sam jeo. Je li funkcionira? Da, ali funkcionira, da. Pa to je to. To je super. Ali radi posle. To je to, znači, to je radi... najbitnije. I znaš šta? Ajde sad ovako. Znači ovdje nema onih mainstreama, nema slatkog na koje bi navikao, nema slatkoće teo koji bi očekivao. Znači ovo nije šećer. Da. Nije šećer, ovo nema čokolada, nije to nego nešto potpuno neočekivano, ali opet je slatko, ali nije teško. Da, znači, nije... mislim, nakon njanjetine trebamo nešto malo blaže. Ja isto volim završiti te večere, ja završavam kad imam izbora, završavam sa čašom pjenušca. Završavam sa s nečim što nije teško. Obično ide se klasično, idemo sad na teže vine, idemo na crno vino, daješ crnoga vina, daješ sad malo čokolade. To je kod da, ono, to zakucava jednostavno, to nema nekakva smisla. Meni je ideja da noći neko ko dođe ovdje sa večere može nakon toga slobodno izaći van. To je zapravo poanta. I to se ovime postiže full, znači ovo je... Da, nema šećera zapravo jako puno, to je ideja. I ide. I prati meni. Da. Prati mislim, meni. Sve što ste pruvali večera, sezon ste skušali da sve je mikrosezonske. Da. Mi nemamo apsolutno ništa što nije sad ono u prirodi, nemamo ono. Zato nema voća na desertu jer nema voća trenutno, nemamo ga čega napraviti. Možemo raditi jabuke, ali to je više ono... Dobro, radili smo nešto prije s jabukama sad. Dragi moji kamermani, ovo ne stimate prilike da probate, da sam pojao sve. Ovo je bomba. Biće još. Mm. Vidi, da probam da sumiram. Jer nisam očekivao, nisam znao šta da očekujem. I obično, i ovo mi je prva emisija koju radimo za velike priče, gdje sam faktički prvi put došao do nekoga mjesta koncepta da mi se samo jako dopalo, a da ga nisam probao. Da. Obično sam već nešto probao. I onda je bilo kao, okej, čekaj da vidimo šta će se desiti. I onda si me potpuno iznenadio menijem. Znači tu si me ono kao okrenuo si me od onoga što sam ja očekivao, rekao si bit će to i to. I već sam se ono kao, okej, nije neočekivano je, ali je sve fenomenalno. Znači sve fenomenalno. I na šta još? Imaš, ne znam koliko ti je to bitno, koliko ti nije bitno, ali pojačavaš. Znači ti kada kreneš sa prvim jelom, krene tartar, i ti si ono, okej, tartar. Da. I onda ide. Tapa. Znači dodaje. Ne mislim da je ono kao svako jelo bolje drugog. Svi su oni vrhunski, ali ga ukusi. Kompleksni. Jelo kao jednostavnije, a ukusi kompleksni. I dođeš s ovaj. Tako da sam ono, baš sam zadovoljan. Očekivanja su mi sva ispunjena. Drago mi je da prvo mi je drago ovako. Drago mi je da neko kao ti, koji je imao, ajde kažeš, radio si po tim restoranima i imaš, ajde kažeš, utaban put. Da. I onda si izletao iz utabanog puta i uletao u ovo da napraviš nešto potpuno novo i nevjerovatno. I to je za ono jedan veliki respekt. Hvala. I za hvalu. I sad ja nešto znam, pošto sam iz branše, ono iz ugostiteljske, znam koliko je nezgodno da se izgura sve, čovjek koji je ono kao i kuhinja, i posao, i sve da se izgura.
Tako da ono svaka ti čast na svemu ono i samo napred i samo na ovom nivou i onda je to bez greške baš je ono konceptualno nešto što treba da bude rašireno da svaki neki ovakav lokal treba da ima neki autorski pečat i iskorak koji nije konvencionalan. Hvala lijepo. Eto. Hvala ti puno na gostoprimstvu. Dolazit ću ponovo u Zagreb, ali ću dolazit ću nevezano za snimanje, tako da se svraćam na klopu, pa ćemo se družiti. Eto, znate gdje smo, ako ne ništa. To je to. Hvala ti puno, hvala ti na skupu gostoprimstvu. Pravi si domaćin. Ljudi, to je to. Imali smo prilike da vidimo nešto malo drugačije, a opet fenomenalno, tako da Bekal, sve preporuke. To je to. Pozdravljam, vidimo dalje.